savršeno kremastu čokoladnu nugat tortu započinjemo sa pripremom prvog fila. Prvo ćemo žumanca koje smo naravno odvojili od belanaca. Imamo 6 žumanaca, 150 grama šećera u prahu. Dobro ćemo ih umutiti penasto dok se smesa ne podupla. Kada smo ih ovako umutili, prebacit ćemo ih u šerpu sa duplim dnom i ovako ćemo samo prebaciti žumanca. Ja imam ovu šerpu sa duplim dnom. Ukoliko nemate ovakvu šerpu, slobodno možete da stavite šerpu u šerpu. Sada kuvamo ovaj fil povremeno mešajući dok nam se žumanca ne skuvaju u potpunosti. Kada su nam žumanca na pola kuvana, vidite ovakve teksture, sada ćemo dodati 100 grama čokolade, moja je sa 52% kakaa. I nastavljamo mešanje da se ova čokolada istopi i kuvamo još nekih samo par minuta. Vidite, on je sada ovakve teksture, bacit ćemo ga u drugu činiju i zatim ide na hlađenje. I prvi čokoladni fil je spreman, ja ga neću pokrivati, samo ga ovako ostavljam na hlađenje. A sada prelazimo i na drugi fil. Ovdje imamo 400 ml mleka, stavit ćemo 2/3 u šerpu. Ovaj ostatak ćemo ostaviti sa strane. Tih 400 ml mleka ćemo dodati 4 kašike šećera. Sve to kuvamo. Dok nam se mleko kuva, uzet ćemo jedan puding od čokolade i jednu kašiku gustina. I sada ćemo sve ovo dobro da razmutimo sa ostatkom ovog mleka. Naravno, vrlo lako dok ne razbijemo sve grudvice koje postoje na vrlo jednostavan način. Sada kada smo ovo sve fino umutili glatko, sada ćemo ovu našu smesu da sipamo u naše uzavrelo mleko i kuvamo. Naravno ovdje, pošto nema jaja, ovo će jako brzo biti spremno, ali moramo konstantno da ga mešamo jer onog momenta kada počne da se zgušnjava, vrlo brzo je gotovo. Počelo je da se zgušnjava, znači sada trebamo malo brže da miješamo. Dobro ga ukuvamo i naš fil je spreman. Da ćemo ga samo preručiti u jednu plastičnu činiju. Zašto plastičnu? Zato što mi se u plastičnoj činiji ovakva vrsta fila uvek mnogo brže ohladi nego u staklenoj. I sada ćemo samo da ga prekrijemo sa prozirnom folijom ili nekom kesom. I ovako ušuškanog ga stavljamo na hlađenje. Za koru nam je potrebno, imamo 6 belanaca koje ćemo ubaciti u mikser. Zatim ćemo staviti 150 grama šećera i sve ovo ćemo sada dobro da umutimo. Kada su nam se belanca ovako lepo umutila, znači ja ću praviti 3 kore od 8 inči ili 21 cm. Koliko vam je jednostavnije, možete i da stavite u jedan veliki pleh pa presečete samo na pola ili da podoblate mere ukoliko vam je potrebna veća torta. I sada ćemo u ova dobro umućena belanca da dodamo 150 grama mlevenih oraha ili lešnika, šta god da vi volite. Dodajemo 1 kašiku brašna. Ovo ćemo sada špatulom da umutimo onako lagano kako nam belanca ne bi spala i kako bi sve ostalo i dalje vazdušasto. Uzela 3 ovako pleha. Obložila sam ih papirima za pečenje. I ja ću sada sve ovo rasporediti na 3 jednaka dela.
Ne morate da brinete uopšte ukoliko to nije savršeno jednako, zato što kada se ispeče i kada se sve ovo spoji, to niko neće ni primetiti, ali eto, otprilike. Ja ništa ne merim, neko može naravno, ukoliko želi da bude precizniji, da muti koricu po koricu. Meni je ovo mnogo jednostavniji i brži način pripreme. Sada ćemo sve ovo ovako, samo da ih rasporedimo da budu ravne, jednake. Ove naše korice neće biti debele, pa neće biti potrebno ni da se puno peku. Ja sam zagrejala rernu na 200 stepeni i pečemo ih oko 10-ak, maksimum 15 minuta, naravno u zavisnosti od toga kakva je vaša rerna. Znači svaku dobro poravnamo. Ova torta ne iziskuje puno vremena, cela je gotova za nekih sat vremena pripreme, ukoliko sve ovo radite paralelno. Samo naravno bitno je da sačekate da se filovi ohlade. Eto, to je ono što se najduže čeka. Zato smo filove i prve iskuvali, da bi se oni, dok sve ovo ostalo radimo, ohladili. Ova veličina kalupa staje bez problema 3 u jednu rernu. I evo ga, naše korice su pečene. Sve 3 ravnomerno. I ja sam moje kore pekla tačno 15 minuta na 200 stepeni. Su inače dovoljno sočne da nije potrebno da ih natapamo ni sa čim, a opet onako da upiju ovaj savršeni fil koji pravimo. Ih ostavljamo da nam se ovako lepo prohlade, dok nam se i filovi prohlade i onda filujemo našu tortu. I filovi su nam se ohladili. Ovo nam je čokoladni fil sa jajima kuvanim na fari i čokoladom i šećerom. A ovo je fil od pudinga. Ja sam ovde 250 grama putera iseckala na komade kako bi mi se on što bolje otopio, to je smekšao. Prvo ćemo njega da umutimo. I sada ćemo da dodamo fil od čokolade i žumanaca skuvan na pari. I sada ćemo sve ovo dobro da umutimo. Zatim ćemo sa istim ovim mikserom da umutimo i fil skuvan od pudinga i mleka. I sada ćemo sve ovo da pomešamo u jedan predivan kremasti čokoladni fil. Sada ćemo sve ovo dobro da umutimo i sjedinimo. Fil nam je spreman. Gledajte samo ovu teksturu, onako svilenkasta, čokoladna, a opet kremasta. Ovo je jedan od najlepših čokoladnih filova koje sam pravila. I sada možemo da filujemo našu čokoladnu tortu. I ja ću sada postaviti obruč. Ova torta je toliko čvrsta da čak nije ni potrebno stavljati obruč, ali eto, za svaki slučaj ukoliko imate, ja uvek volim da osiguram. A sada ćemo preko ove kore dodati 1 kašiku Nutelle i razmazat ćemo je po kori. Jedna kašika po svakoj kori je sasvim dovoljna. Sada stavljamo 1/3 fila. Opet razmazujemo fil do svih ivica. Na red
I druga kora. I tako nastavljamo sa svim postupkom dok je celu ne spojimo. Znači, opet razmazujemo Nutellu u tankom sloju. Nemojte da preterujete da bude previše debeo, ali će ona dati taj hazelnut ukus i produbit će ove čokoladne ukuse. Tako da, ukoliko imate ljubitelja čokolade u kući, verujte mi, sa ovom tortom ne možete da pogrešite. Zatim ide trećina fila. Mere za ovu tortu nisu velike, ali je dovoljno jaka da nahrani duplo više ljudi nego što bi, recimo, bila neka voćna. Ali naravno, kao što rekoh na početku, ukoliko želite veću, vi slobodno poduplajte mere, nećete se pokajati. Stavljamo poslednju i treću koru. Opet, naravno, do svih ivica. Sada završavamo sa ostatkom fila. Ova torta je pogodna za sve vrste slavlja i dovoljno je kompaktna i čvrsta da ide i ispod. Dekoracije od fondana, tortu koja je kompaktna, može da izdrži dečije torte, pogotovo one dečije koje imaju jako puno ukrasa. Onda je ovo idealan recept za vas. Torta je spremna, ide u frižider preko noći na hlađenje, a sutra ćemo i da je probamo. I evo ga, torta je stojala preko noći u frižideru. Sada ćemo samo ovako ivicom da pređemo kako bismo je lakše izvadili. I onda je otvaramo. Samo ćemo ovako blago zagladiti koliko god da je moguće, ukoliko je nešto ostalo. Vidite, ona se jako lepo stegla. Možete dekorisati šlagom, čokoladnim ganašem, čime god da vi želite. Idemo sada i da je probamo. I ukoliko vam se svide ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i podelite ovaj recept sa nekim ko je ljubitelj čokoladnih torti. Jer sa ovom čokoladnom tortom ne možete da pogrešite. Ljubim vas puno! Ćao!